Dobar dan. Dobar dan. Kad smo se videli posljednji put? Pa ima mesecima što vreme ide. Pa tako nešto, da. Onako, generalno, ja sam razgovarao sa Markom danas. Dobro. I ja sam ga potpuno razumeo. Postoje stvari koje, recimo šećer, ne može da se nabavi. Da li to ima neki kanala, pa neki mogu, neki ne mogu. Cena od 85 ne može da se postigne nikako, ni u ludilu, što bi rekli mladi. Vi imate ovaj od 10 kg, je li tako? Imamo 10 kg, cena po kilogramu se hvata 135 dinara, 1350. 135. Da. Pitali su me mailom zašto očigledno da marmir vole Piroćanci, jer je naša... Da kao šećer nemate? Nemamo, mi ne možemo da nabavimo šećer, znači kilski. E, to im recite zašto. Po ceni koja je bila pre, znači nikako ne možemo to da nabavimo, jer dobavljači ne daju tu cenu. Možemo da nabavimo od 50 kg, od 10 kg, tu robu imamo. Iste cene i sa uljem. Malo samo da prođe čik. Ulje, dijamant, dobijamo, znači s vremena na vreme. Određene količine koje nam... I ode brzo. Da, to ode brzo. Cena je stara, kao što je bila pre, 186,99. A sad trenutno ga ima? Da, imamo. Možete, hoćete da pogledate. Hoću pogledat ću, nije problem to. Imamo ispon od 5 litra i on se kupuje. Vi imate svoju poslovnu politiku, ne možete da zbog nekih cena koje skoče, da vi sad menjate poslovnu politiku i da gubite na supstanci time što ćete uzimati od dobavljača robu zbog koje bi gubili. Pa znate šta, cena... Ne isplati se da uzimate... Naravno, cena ne zavisi od nas. Tako je. Znači, cena zavisi od dobavljača. Tako je. Međutim, sve je poskupelo, gorivo je poskupelo, struje je poskupelo, sve to utiče na cenu kraju. A i s druge strane, vi znate moć Piroćanaca. Znate šta mogu da kupe, po kojoj ceni mogu da kupe. Da, naravno. Nije cilj da se nešto nabavi koje je mnogo skupo i onda to samo da sedi. Tako da mi gledamo maksimalno, znači da nam cene budu korektne, da... Dok ne otvorimo ovaj papir vaš, šta najviše divlja, ako mogu takav izraz da uzmem malo? Pa znate šta, nema tu pravila. To znači, poskupljuje sve, svi artikli, znači, redom poskupljuju. E sad, neko ove nedelje, neko sledeće, pa onda postoje nešto kao sniženje, pa opet divljaju cene. Ja sam malo pre rekao, drugačije kad ovo poskupi. To će neko kupi, neko neće. Ali ako poskupi ovo što nam treba svaki dan, onda je to već teško, ali situacija je takva kakva je. Još jedna tema pre nego krenemo, a to je u ovom trenutku nema šta nema. Da, mi imamo robu, generalno svaku robu... Nema ništa da fali trenutno. Ne, samo znači problem nam je šećer kilski koji ne možemo da nabavimo po ceni koja je bila... Ajde da kažemo šta je u proteklom periodu, kad smo se ono videli, šta je najviše otišlo visoko? Pa znate šta, to ne mogu stvarno da izdvojim šta je mnogo otišlo. U nekim procentima neki prosek, 5%, 10%, 15%. Pa ima, znači, 5, 10, 15% poskupljenja, hemija poskupljuje, osnovne životne namirnice isto poskupljuju. Ne mogu da vam kažem... Kako hleb, vi mesite sami hleb? Da, sami, znači... Jel pokušavate da držite neku cenu s obzirom na konkurenciju? Pa znate šta, mi ovaj tip 400... Ajde, vodite me do hleba. Evo, dođite. Ajde. Evo, koleginica jogurt stavlja. Jel to idu cene gore za ovo što vidimo ovde? Idu i za mlečne proizvode, za mleko, idu gore cene. Mi se trudimo, kao što vidite, imamo i ove žute cene, to je... Uspeli smo akciju da nabavimo, da spustimo cenu, da obezbedimo bolje uslove, da bi, znači, mogli potrošaču da prenesemo što jeftinije. Evo ovako, s obzirom da imamo finu saradnju sa vama, uvek javite kad ima nešto da narod kupi jeftinije. Da, naravno. A ovaj hleb, šta je to? To je naš tip 500 beli hleb. To li ono što ga u Beogradu zovu Sava? To je valjda to, naravno, je naš tip. Koliko je ovo? 49,99. Ne, ali po koliko je po kilaži? 500 grama. 500 grama? 500 grama, da. Za 50 dinara? Da, za 50 dinara. Ali...
imamo i ovaj hlebac, ovako, isto je tip 500, on je 400 grama, aha, on je 40 dinara. Da, jer ja kupujem, neću da kažem, i u nekim drugim prodavnicama, boga mi, neću da pričam. Dalje, šta bih još mogao da opitam? Ali imate različite vrste? Da, imamo specijalne vrste hleba, znači integralni, ražen. E, to dobijate raženi. Ili... Da, da, to sve naša pekara... A vi sve? Da, da. Pa dobro, vi onda, i onda držite cenu neku umerenu. Ne, umerena cena, da bi, kažem vam, jer sve poskupljuje se. Odlično. Ovo je, očekaj. To je integralni hleb. Integralni. Ja hoću neki crni da mi date, koji je taj da kupim. Ovako raženi. Crni hleb kao crni mi nemamo. Samo nema. Imamo znači integralni raženi beli hleb. A ovo šta je? To je francuski hleb od 500 grama, 70 dinara. Isto je naša pekara. Imamo ovako pogače. Aha. Imamo znači... Ovo ovde? E, to je koktel pecivo. Isto vaš? Da, naše, sve to naš. Taj svod. Dobro. Mora, čekajte ovde, da ja sam crko glada. E, tu imamo, znači, ovo svašta. Imate kompletno sve vaše. Da, to je sve naše. E, sad... Bjanka naša to sprema. Evo pasulj. Da. 500 dinara? Kilogram. Kilogram. Da. Gde ste, što se cena tiče, to sad zavisi od vas. Naravno, ali sve ovo nabavljate. Sve to nabavljamo, da. Vidite... Jeste pomerali tu cenu malo? Pa vidite da su baš žute cene stavljene, sve smo, znači, gledamo da bude... Žute cene? Znači, šta znači žute cene? Sniženje. Opa. Znači, od 850 na 760... Gulaš, uf. Da, od 650. Dečko, kupuješ ovo? Da, da. A? Da. Krkanje, super. Naravno. Cene? Cene, pristupačne. Marmir je okej, okay, je? Da. E, tu kupuješ stalno? Stalno. Okej. Okay. Sad ću da idem kod onog tamo mangupa što spušta glavu. Dobro, kod tebe. Generalno sve okej? Okay. Sve okej, okay. Generalno da. Znači, trudimo se da budemo najbolji sa cenama.